Htio sam preživio, odeš mu jezera. Ja sve gleda dođe. Gas. Da smijem. Ja se puti ti. Gas. Puti. Da. Evo ti sve stane. Nemam tak, to druga ja. Nemam tak i nikako. Slabo ide, nikak ne ide. Nemam tičku. Gledaj. Ne ide, da. Drugo nikak ne ide. Jebo srce je tomu danas zapad.